U svetu sa tolikim idejama, ispunjen promjenama, da li se ikada pitaš šta je istinita i kako mogu to znati? Pa moja je želja da znaš kako imaš nebeskog Oca ko te voli puno, ko želi da znaš istinu i da on ne želi da znaš samo za sebe, nego za puno drugih ljudi, za tvoju porodicu i za tvoje prijatelje. I on voli svu svoju djecu na isti način kako on voli tebe. Tokom svih vremena on je želio da sva svoje djeca saznaju istinu i da dođu k njemu. I tako, kroz sva vremena, on nas je blagoslovio sa prorocima. Proroci nas vode i usmjeravaju. Podučavaju nas putem kojim možemo da se vratimo nebeskom Ocu i da znamo ko je Isus Hrist. Puno njih vidimo u Bibliji, poput Avrama, Isaka, Noja i Mosija. On blagoslivlja ljude sa prorocima da mogu znati ko je Isus Hrist. I ponekad ljude slede proroke i kažu da, želim znati ko je Hrist. Želim da se promenim i da budem poput njega. I tako, one slede proroka. Ali ponekad ljude ne žele da se promene i ne slede proroka. Kažu, hajde, ne želimo ništa od tebe. I oni odbacuju proroke. To je uzorak koji vidimo kroz vreme. Ali naš nebeski Otac nas voli toliko puno i nikada neće od nas odustati. Zbog te ljubavi, on nas blagoslivlja prorocima ponovno i ponovno. I predivno je, jer on ima tu ljubav za nas i on nas voli toliko da je poslao svog sina, Isusa Hrista, na ovaj svet. Bog je poslao svog sina da nam pokaže ko je on. Isus je volio ljude, služio njima i naš nebeski Otac nas voli isto. I Isus je podučavao svoje Јеванđеље, da trebamo imati veru, da se moramo vratiti njemu kroz pokajanje i da se moramo krstiti. Isus se krstio. On je išao Jovanu krstitelju, koji je imao vlast od Boga i koga je krstio tako da nam pokaže put da se moramo krstiti i da možemo imati vođstvo Svetoga Duha, tako da možemo ići napred. Isus je uspostavio svoju crkvu i pozvao 12 apostola. Dao im je svoju moć i vlast. Ali na kraju sam Hrist je bio odbačen. On je patio za sve naše grehe i za svak naš bol. On je bio razapet. On je to učinio zato što nas voli toliko puno, isto kao što naš nebeski Otac nas voli. Ali on nije samo umro i patio za nas. On je vaskrsnuo za nas i živi za nas. On je vaskrsao da nam pokaže put, da ćemo i mi vaskrsnuti. To znanje je veoma važno meni. Pre nego što je Hrist napustio ovu zemlju, dao je svoju moć, Božju moć, svojim učenicima. I on je rekao, sada idite i recite celom svetu o meni. I tako oni tada idu. Oni podučavaju, propovedaju i ljudi prate. Ali na kraju i oni su bili odbačeni i svi su umrli. S njihovom smrću Božja moć i punina Јеванđеља je bila izgubljena. Ali nebeski Otac nas voli toliko puno i želi da još uvek imamo Јevанđеље u svojim životima. Dakle, tokom tog vremena tame, on je pripremio put da Јevанđeље bude na zemlji ponovo. Tako, 1820 godine, on je pozvao još jednog proroka. Njegovo ime je bilo Joseph Smith. Joseph Smith je bio mladić tada. On je imao samo 14 godina i tražio je istinu. Istinu koju naš nebeski Otac ima za nas. On je želio znati kojoj se crkvi moram pridružiti. Njegova majka je išla u drugu crkvu sa njegovom braćom i sestrama. Njegov otac nije znao koja je crkva istinita. I zbog toga je ostao kući sam, proučavajući Bibliju. Joseph Smith je želio da spasi svoju dušu i duše svoje porodice. On je tražio i posjećivao mnoge različite crkve koje su propovedale dobre stvari. Sve crkve koje je posvećivao su verovale u Bibliju, ali svako je nešto drugačije rekao. Dok je tražio, pročitao je Jakov poglavlje 1 stih 5, koji kaže: ako li kome od vas nedostaje premudrosti, neka ište u Boga, koji daje svakome bez razlike i ne kori nikoga, i daće mu se. I to je dotaklo njegovo srce. Ponekad Sveta pisma mogu da dotaknu naše srce i mogu nam reći ono što trebamo da čujemo od našeg nebeskog Oca. Joseph je naučio iz ovog iskustva da se može moliti i pitati Boga Oca za sebe, da će dobiti odgovor. I rekao je, ok, ja ću to učiniti. Dakle, on je utišao u šumarak i klečeći počeo da se moli. Tada se molio naglas po prvi put. On je imao veru da će dobiti odgovor.
I kada je počeo da se moli po prvi put, mračna sila ga je tako čvrsto obuhvatila da nije mogao da govori, da se pomeri, pa čak ni da razmišlja. U tom trenutku, Joseph Smith je mislio da će umreti. On je mislio da će ga uništiti ova moć. I on je skoro odustao. Ali tada, tokom njegovog najnižog trenutka, on je nešto predivno iskusio. Ovo je što je rekao o tome. Vidio sam stup svetlosti baš iznad moje glave, jači od sjaja sunčevog, koji se postepeno spuštao sve dok nije pao na mene. Kada je svetlost zastala nad mnom, vidio sam dve osobe, čiji sjaj i slava nadmašuju svaki opis, kako stoje u vazduhu iznad mene. Jedna od njih mi je, pozvaši me po imenu i pokazujući na onu drugu, rekla: ovo je sin moj ljubljeni, slušaj ga. U tom trenutku, Joseph Smith je vidio nebeskog Oca i Isusa Hrista. Ali to nije bilo sve. Oni su ga nazvali imenom. Oni znaju tvoje ime i znam da znaju moje ime također. Pitao je svoje pitanje, kojoj crkvi trebam da se pridružim. On je bio spreman da učini bilo što Gospod mu kaže. Gospod mu je rekao: nema moje istinite i obnovljene crkve trenutno na zemlji, ali nemoj da brineš, zato što ću ja doneti puninu Јеванđеља na ovu zemlju i ti ćeš imati ulogu u tom radu. A i mi svi imamo deo u tom radu, da pomognemo ljudima da se približe Isusu Hristu. S tim pozivom, Joseph Smith je trebao da još napreduje jer je imao samo 14 godina, ali kasnije će biti pozvan da bude prorok i da nam pomogne da znamo istinu. On je bio pozvan da prevede drevni zapis koji se zove Mormonova knjiga, koja svedoči o Hristu, koja nam pokazuje da je Hrist Božji sin, da je on stvarno Mesija o kome su proroci prorokovali i da Bog nikada od nas neće odustati. Njegova ljubav je večna za nas i on će nas uvek voditi i pomagati da znamo istinu, da bismo se mogli vratiti Bogu. Mormonova knjiga svedoči o tome. Ima puninu Јеванđељa i zajedno sa Biblijom možemo da to znamo. Na kraju Mormonove knjige daje se obećanje koje kaže: ako se moliš iskrenim srcem, imajući pravu nameru da imaš veru u Isusa Hrista, Gospod će ti moću Duha Svetoga objaviti istinu o tome. Sveti Duh može svedočiti o mnogim stvarima, o istinitim stvarima. Ako zaista želiš da znaš istinu, pitaj. Tvoj nebeski Otac te čeka da pitaš. Obećam, kada se moliš iskrenim srcem i pravom namerom, ti ćeš primiti odgovor od Svetoga Duha. Znam ovo zato što sam morala pitati za sebe. Kleknula sam i molila se nebeskom Ocu i ja sam primila odgovor. Znam da je Isus Hrist moj spasitelj, da je ovo njegova crkva i da je Joseph Smith bio njegov prorok. Mormonova knjiga jeste još jedno svedočanstvo o Hristu. Svedočim da te nebeski Otac voli i želi da znaš njegovu istinu. Samo treba da ga pitaš. Sve ovo kažem u ime Isusa Hrista. Amen.